Dobrodošli na domaći recepti.net. U današnjem videu pripremamo 2 sitna kolača u obliku trouglića. Za trougliće od keksa potrebno nam je 300 g mlevenog keksa, 150 g žele bombona, 125 g maslaca, 100 g šećera u prahu i 100 ml soka od pomoranče. U jednu posudu stavit ćemo maslac i dodat ćemo šećer u prahu. Maslac i šećer ćemo umutiti. Zatim ćemo dodati mleveni keks i pola soka. Pa ćemo malo umutiti. Ovoj masi sada ćemo dodavati ostatak soka i rukom ćemo mesiti. Ukoliko vam je keks suvlji, možda će vam biti potrebno još malo soka. Masa od keksa nam je izmešana, a zatim ćemo unutra seckati žele bombone. Ukoliko se budete odlučili da pravite ovaj rolat, ali u postnoj verziji, koristite umesto maslaca margarin, a žele bombone neka budu sa agar-agar želatinom. To možete pročitati pozadi na deklaraciji. Zatim ćemo opet još malo sve izmesiti. Uzet ćemo zatim ovaj jedan trouglasti kalup i u njega ćemo sve staviti. Ukoliko nemate trouglasti kalup, na dasku za sečenje stavite ovu smesu i onda ovako rukom napravite trougao. Pošto smo sve lepo poravnali, ostavljamo ovu smesu da odstoji. A za drugi kolač nam je potrebno 3 žumanca, 100 g maslaca, 130 g čokolade, 50 g kristal šećera, 50 g mlevenih oraha, 150 g mlevenog keksa i 50 g lomljenog keksa. U jednu manju šerpu stavili smo šećer i dodat ćemo žumanca. Sve ćemo malo umutiti. Ovoj masi zatim dodajemo maslac i izlomljenu čokoladu. Pošto smo dodali čokoladu, sve nosimo na vatru. Ovu smesu ćemo sada nekih 10 minuta kuvati na pari, tačnije dok se sve lepo otopi i ne sjedini. Smesu smo skinuli sa vatre, dodajemo orahe, a zatim i keks. Pa ćemo sve zajedno promešati. Pošto smo promešali, zatim ćemo uzeti kalup za trougliće u koji smo stavili foliju i njega ćemo puniti. Odmah ćemo i pritiskati. Ukoliko nemate ovaj kalup, možete od ove smese da pravite valjak, pa da to budu kolutići, a ako baš želite trougliće, onda možete da na dasku stavite cijelu ovu smesu, pa rukom oblikujete trougao. Pošto ga zavijemo, još malo ćemo rukom utisnuti i ostavljamo ga da se ohladi. Kada se bude ohladio, dodatno ćemo ga stegnuti tako što ćemo ga ostaviti nekoliko sati u frižider. Trouglići su nam se stegli, ostalo je još da ih isečemo i poslužimo. Naši kolači su posluženi. Prijatno!